Odluka Upravnog suda o poništenju lokalnih izbora u Šapcu na 27 biračkih mesta doneta u nedelju je pravosnažna. Ali žalbeni postupak još uvek nije završen, zbog čega izbori nisu još uvek raspisani. Sve dok iz suda ne bude došlo sve ono što je prigovoreno, što je po žalbi itd., ne može se raspisivati ponavljanje postupka. Na tih 27 mesta. Onog momenta kad to bude gotovo, a bit će gotovo, jer više ništa nema, onda tog momenta mi raspisujemo ponavljanje postupka na tim biračkim mestima da je osporeno i da je sud odobrio, odnosno naložio da se ponove. U žalbenom postupku u Upravnom sudu nalazi se još 12 žalbi koje su podneli birači. Rok za održavanje ponovljenih izbora od dana donošenja odluke Upravnog suda po posljednjoj žalbi je do 7 dana. Ja mislim da je juče definisana dopuna, jer je bilo nekih intervencija, pošto su to fizička lica tih 12 prigovora sa biračkih mesta različitih, onda je to tražena je neka dopuna i to je juče već ekspedovano. Znači, danas, sutra, pošto vikendi ne važe za sud, to je u nedelju gotovo, po mojoj nekoj proceni. Šta je problem sada? Problem može da bude, recimo, najava mogućnosti da bude vanredna situacija, da ja, imajući u vidu i to, sazovem sednicu, da prekinem postupak. Recimo, to je moguće. Zato ne mogu ja sad reći. Ako to ne bude razlog, onda je u ponedeljak, recimo neko vreme, po moje proceni, kad mi možemo raditi to ponavljanje postupka, 7 dana i to je to. U narednom periodu pratit će se i epidemiološka situacija, kako se članovi Gradske izborne komisije ne bi izlagali riziku da budu inficirani koronavirusom, što predstavlja društvenu odgovornost nezavisnog organa. Recimo, ako ovde 22 čoveka sedi u ovom prostoru, rekao sam malo pre da ako jedno bude zaraženo, karantin je za sve. Znači, nema rada zbog toga. Moramo razmišljati o tome. Znači. Jer sad ove brojke su drastično promenjene u par dana zadnjih. I ovaj doktor Kohn je rekao da je ovo neki špic, ili tako, ova druga polovina ove nedelje i sledeća nedelja. I to je problem. Te brojke mogu sutra biti drastično promenjene. Prigovori koje razmatra Upravni sud, kako kažu u GIK-u, podneli su birači koji nisu bliski Srpskoj naprednoj stranci, a odnose se na brojne nepravilnosti na biračkim mestima. Na nekim biračkim mestima u biračkim odborima koje je formirala Republička izborna komisija bili su i ljudi koji su u srodstvu, što je takođe jedna od nepravilnosti. Rok žalbe Upravnom sudu je završen.